Lepo, baš mi je lepo što si došao. Jeste. E, stvarno jeste. Ovako, I meni je drago. Dogovaramo se. Hvala ti što si me zvala. Evo da, mislim, eto, kad smo se slušali i gledali, odnosno, tada je bilo priče, doći ću, taman ćemo mi biti nešto pred osminu četvrt finale, pa ćemo, tada ću se vratiti iz Grčke. Tako je. I eto, sad si tu. E, sad moram da te pitam ovako jedno pravo novinarsko pitanje. Šalim, sad bi te svi to pitali. Šta je bilo juče i šta će biti sutra? Ništa. Jednostavno, u pravom momentu, dobar poraz. Odnosno, saznanje da ipak nismo toliko najjači, pošto je zadnjih 7 dana samo slušamo ovi su vanzemaljci. To je generalno tako, mi smo generalno euforičan narod, posebno kad je košarka u pitanju, odnosno dobar sport. I to nam se dešava i onda kad gledaš ekipu koja je igrala 7-8 prijateljskih utakmica i 4 neke takmičarske, ti stvarno pomisliš da ovi ljudi kako igraju, da niko nije ni blizu. Onako, Španci su nam očitali dobru lekciju načina kako se igra protiv nas i to će sigurno se dešava, jer ako želiš da osvojiš medalju, odnosno onu najzlatniju, što mi svi priželjkujemo, ipak će morati da naprave jedan ozbiljan iskorak i mislim da je ovo bilo pravo vrijeme, bez pretjeranog gubitka. Tako da... Najmanje nas je koštao. Otprilike. E sad, malo je poremećena ta tabela ili način protiv koga ćemo igramo u polufinale, pošto pretpostavljam da ćemo tu Argentinu da dobijemo. A kako kažeš, pretpostavljaš da ćemo dobiti Argentinu? Ja sam, na primjer, gledala danas se utakmice, pa i Francuzi su izgubili, izgledali su kao da neće izgubiti, doduše Australijanci su odlični bili danas. Jeste, Australijanci su izvrsan tim i oni su po meni uz Amerikance i nas bili najozbiljniji favoriti od početka, ali to ne znači da ne postoji neka Španija koja je možda pri kraju te velike igračkih onako imena, ali to ne znači da ne mogu da odigraju kao što su igrali juče, što je bilo perfektno. E sad, kad kažeš Argentina, ti Argentinu drugačije pamtiš, odnosno utakmicu protiv Argentine. Prvo su to bili tada Argentinci, neki drugi. Ja sve drugačije pamtiš. Kod nas je nekako tu išlo lakše. A čekaj, je li išlo lakše? Jeste. Jeste? Mi smo stvarno bili fantastična generacija, posebno ona generacija iz stare Jugoslavije. To je bilo nešto posebno i naš... bilo kako poređenje odnosno na danas ili od vremena kad smo igrali, to je potpuno drugačije, jednostavno to ne može se porediti. E, samo što smo imali to što se nama desilo, što se svima desilo u ovom regionu, desilo nam se sve ono najgore, pa sve godine kada smo u stvari iz prave trebali budemo najbolji, to se nama nije desilo, onda se desila 95. kao satisfakcija za sve ono što smo propustili, ali to je stvarno bila strahovita generacija. A kad kažeš generacija i sad kad pogledaš, dakle, pričaš jako, često pričaš o tome kako su se vremena promenila, da to više nema veze sa tom zemljom, da to nema veze sa tim ljudima, sa sistemom vrednosti, mislim, oni koji te prate znaju, sigurno znaju kako vidiš stvari. Ali kad pogledaš i ta vaša generacija, pa i generacije pre vaše koje su osvajale medalje, ali i generacije koje su osvojile posle vas, ove sada, govorim o ovoj generaciji, ima neka zajednička osobina? Ima. Ima nešto... Ima i to ljudi prepoznaju. Prvo pričamo o košarci. Kao o nečemu gdje smo se mi kao narod prepoznali. Jednostavno, košarka je naš sport. Dobar je fudbal, dobra je odbojka, dobar je vaterpolo. Sve su to divni sportovi, ali košarka je nešto što toliko traje i što je toliko dala, toliko toga dala narodu. Nekako su ljudi saživjeli sa tom košarkom i uvijek očekuju od košarke da će to da bude na najvećem nivou i moram da priznamo, 70. godine preko sjajnih generacija prije nas, do nas i nažalost posle nas, u nekom potpuno drugom izdanju, još uvijek to živi. Ja vidim način razmišljanja, očekivanja, optimizam kod ljudi kad pričaju o ovoj fantastičnoj generaciji. Ali kad vidiš i tu generaciju, i oni izgledaju kao neki dobri drugovi, kao u ono vreme kada ste vi bili dobri drugovi. Imaju tu atmosferu. Nekako to mi izgleda, bez obzira na jučerašnji, recimo... Potpuno se slažem. Ja sam bio, gledao sam Akropolis, proveo 3-4 dana s njima, bio sam s njima tu u hotelu, u priči sa savjetom, s svima, i to se vidi. Oni su stvarno fantastični momci i ne sumnjam da su to i dobri pojedinci i dobra ekipa. To
koliko je neko dobra ekipa, jednostavno ne može da ti izađe iz čiste mire. To sam stvaraš, stvaraš atmosferu, stvaraš sve ono što ide uz neki, uz neko upravljanje rezultata. Ali nešto je u karakteru, moram i to da nekako primetim. Ti ljudi, gledajući sad onaj film, pošto smo mi to ovdje emitovali, jel, koji se desio prošle godine, dakle, tvoj fenomenalni način kako da pomogneš sebi i komšijama i da urediš jedan deo prostora u Beogradu gde će biti neka fina oaza za sve vas. Tada su se pojavili svi ti neki momci. Mislim, dobra je priča, to su pustili taj film kad sam ja bio u Grčkoj i ja nisam pobornik društvenih mreža, niti to ono što volim posebno, ali velika je moć i ovo se vrlo brzo pročulo u nekom dijelu kada si igrao prozor ili ovih kvalifikacija. Ovi saveza, divni ljudi, Tomašević zajedno sa Bojanom Maljević, bez da znam apsolutno ništa, što je meni najfascinantnije, što sam ja noć prije toga sidio sa nekoliko ljudi. I oni ti ništa nisu rekli. Nisu progovorili, to me ozbiljno zabrinjava, oni bi progovorili da izvineš, jel? I vjerovatno sam ja bio u svojoj nekom razmišljenju. Filmu, da, dosređuješ, tako je. Šta danas zaradim, šta i tako. Ali generalno dobra je priča, interesantna. I generalno to je interesantno, jer da nije, ne bi pričalo o mi, jel? Da, ja u stvari želim da pričam o toj poruci. Tako sam je najavila i prošli put kad smo je pustili taj kratki film, odnosno podsjetili se šta je bilo prošle godine. Sad ćemo da gledamo dok mi pričamo i kako sada to izgleda posle godinu dana. Ti si nastavio. To je otprilike koliko sam ja shvatio, ljudi su malo zbunjeni pa misle da je to bilo sad. Ne, to je bilo prošle godine. Nažalost, mi smo bili dogovorili u stvari za 14. ovoga mjeseca prije nego što su oni otišli, da pravimo ispraćaj. Ali je pala kiša? Tako. I nije moglo? U mjesec dana, kao bit će strahovit pljusak, beer fest odložen taj dan, nema ništa toga, u svakom slučaju ništa se ne desi, kiša bude 10-15 minuta i to se sve prometi. U stvari, taj film je trebalo da se prikazuje tada. Ali mislim da ćemo mi gledati taj film. Ja sam uverena u to da će ovi momci sigurno dati sve od sebe i stići do te medalje. Za njih je to mnogo značajnije nego za sve nas, mada tako ne izgleda. Neka oni obave to što treba da obave. Tako je, da ne pričamo mi, jeste. A onda ćemo otvoriti vrata. Ali da li dolaze sada komšije na teren, da li sada koriste sve to? Da li ćete gledati recimo zajedno sutra u 1 sat utakmicu? Inače, nemamo te tradicionalne susrete treće vrste. Jednostavno ne postoji. Tako nešto ne postoji. Meni je drago. Inače, mi smo tu postavili par bazena, a taj bazen za klince koga sad vidimo, toliko je radosti i sreće donio tim klincima da je to... Znaš, onda sve što uradiš i koliko god tebi to bilo teško, ne bilo teško ono, kad vidiš te klince, to je u toj stvari. E, Šaren je tu. Šarenac, evo, Šarenac, tu smo. Tu smo, tu je i Paspalj. Ajde, pričaj. Da, napokon. Slušaj, žargonom Paspalja i ostalih košarkaša. Naš ovaj uređaj je zakucao, ali ne kao Palja nekad u Košević je zakucao samo od sebe. Ne valja mu ova vlaga, ne podnosi je. Kako ste, pozdrav svima, ovdje je prošla ponoć u Don Juanu. Naime, mi smo, da vam objasnimo ovu našu kinesku avanturu. Mi smo bili na jugu, onda smo otišli iz Guangzhoua, odnosno Foshana za Wuhan. To je 1000 km severnije, centralni deo Kine. E onda su naši tamo izgubili od Španije i mi smo morali se vratimo 1000 km nazad, opet negde do Guangzhoua, pa smo ušli u jedan gradić koji je, po mom ličnom mišljenju, najlepši, a to je Dongguan. On ima negde 8 miliona stanovnika, gle čuda, malo više od Srbije, ali uglavnom jedan lep, uređen grad, divno zelenilo, divni parkovi, divni putevi, međutim, velika temperatura i velika vlaga. Verujte mi, sada je prošla ponoć i ovde negde oko 30 stepeni i vlažnost vazduha je 90% i nešto. Prema tome jedva dišemo na škrge, ali se nadamo da će naši momci bolje disati u meču sa Argentinom. Išli smo onim brzi vozom, kao što si ti rekla, pored mene je tu blizu i kolega Slobodan Maletić sa Radio Beograda. Snimali smo sve te neke interesantne fotografije, vozovi koji idu 306 na sat i tako dalje. Međutim, nama je danas trebalo 5 sati da vozom pređemo do ovog Don Juana i da se tu smestimo. Bili smo u hotelu sa našim odnosno na jednom briefingu sa selektorom Đorđevićem, koji je istakao da je Argentina izuzetno čvrsta ekipa, da igraju slično poput Španije i da mi moramo da izvučemo pouke, da ne odigramo onako protiv Španije ukoliko želimo dalje. Imamo veliku šansu da preko Argentine se dokopamo polufinala i budemo među dve najbolje plasirane evropske selekcije na svjetskom prvenstvu, što je izuzetno bitno da bismo tako ostvarili plasman na olimpijske igre koje će biti naredne godine u Japanu. E sad, ja se nadam da ti ili Žarko imate neko pitanje možda?
Pa ne, mislim, ja imam pitanje kako je moguće da Kinezi, da su sve naučili, a da nisu mogli da nauče pesmu koju si ispremao. Odnosno, trebalo i to da bude jedno od iznenađenja, Žarko. E, da. Tako je. Pokušao sam sa volontjerima u našem pres centru da svi otpeve saci i uzo trofej paspalje. Teško išlo. Teško išlo. Nisu pristali da ih snimimo. Ali znate šta? Gde god se pojavi ekipa RTS-a i uopšte bilo koji mediji, oni izazovu veliku pažnju. Rekoh već, kasna noć u Don Juanu. Ja oko sebe imam jedno 15-ak prolaznika na biciklima i ovako peške koji svi stoje i gledaju u čudu šta se dešava, obavezno fotografišu, iako nemaju pojma o čemu se radi. Ali vrlo su ljubazni, vrlo uslužni, ne znaju engleski, srpski još manje i onda je najbitnije kad nas vide da samo kažemo liu, liu, liu i da se pozovemo tako, to kod njih zvači sve najbolje. I nadam se da će naša reprezentacija sutra igrati za... Da li imaš još neko pitanje ili da kažem za kraj nešto? Ajde, brzo kaži za kraj, moram da malo progovorim i sa Žarkom. Mnogo si bre dosadan. Tako je, pozdrav za Žarka i nadam se da će naša reprezentacija igrati dobro protiv Argentine, da će gru vati u pravom smislu za sve ljude koji vole našu košarku i da će pobediti na kraju krajeva i da idemo u polufinale i po medalju. E, hvala ti lepo, Šarenac. Šareni, pozdrav, drži se. Da se, pa dobro, ovo smo već negde ispričali. Jeste. Jesi bio u Kini? Ne. Nikada? Ja nisam, razmišljao sam sad idem, ali baš zbog ovoga... Dugi put, da, i ne samo čudna organizacija, znači praktično grupa, promjena grada, posle jedne utakmice opet drugi, mijenjaš drugi grad, za tri dana da idem da gledam. To bi bilo naprenaporno. Jesi dobro, jesi zdravo, to mi se sviđa. Kao ono, kao ono. Dobro izgledaš. Nego bih volila nekako da završim ovaj razgovor sa onom pričom iz tog dvorišta. Ta deca su, ta deca koje su u tom bazenu, to ti nekako kaže da, dobro smo to uradili, odnosno dobro sam to uradio. Dolaze li klinci da igraju u košarku? Generalno u kraju naše, neka generacija koja je tu porasla, oni su sad malo motorije imaju oko 30 godina, wow. I sad oni su otišli negdje drugdje, zaposlili se i bogom je rijetko kad dođu, odnosno rijetko kad se skupe. Dođu neki momci sa strane, odnosno dovodi ih jedan momak koji ima babu koja živi tu i ja volim da neko koristi to normalno sve u onome... Dnevnom redu. U dnevnom, šalim se. Što ovde danas više i ne znam šta je dnevni, šta je kućni red, znaš, gdje smo se... Znaš, nekad je to bilo potpuno normalno. Tako da, za sad to funkcioniše u redu. Ovo su jako lijepe slike, vrlo sam zadovoljen kako je ispalo. Čovjek sam ja, to sam slikao svojim telefonom. Svaka čast. Wow, napredak. Imaš nenormalne talente. Jeste, ogroman napredak. Ko zna šta ćemo sljedeći put vidjeti? I dobro je, generalno... Ja bih volio da ovo dvorište, makar od svih onih ljudi koji na neki način gledaju, mogu da siđu u to, treba da ga prihvate onako kao što jeste. To je njihovo dvorište, da ga paze, da se brinu o tome, jer sigurno niko neće drugi se brinu oko toga bez ono. E, mnogo ti hvala, sutra ćeš sigurno tamo gledati ili gde god, kako god, ali moram samo ja umjesto tih Kineza s punim srcem opet si uzeo trofej komšija Paspalje, ovog puta komšijski trofej. Vidiš, neke stvari se nikad ne menjaju. Neke stvari se nikad ne menjaju. Rado, hvala ti puno. E, mnogo tebi hvala, divan si bio. Hvala ti.